Ima utakmica za koje obično kažemo važne su vode. Večeras je išlo onako u talasima, prvo povreme slabije, kasnije malo u jednom trenutku preokrenuli smo rezultat, oni su počeli, kako se to kaže u žargonu, da siluju, da šutiraju, promašivali, ali smo se i mi, Boga, mi promašivali. O, tako je, ovaj, vrlo značajna utakmica za nas, mi smo ekipa koja je, kako god to bilo, ovo sve što smo pričali do sada, ja sam jako ljut izašao u ove utakmice, po prvi put na ovaj način, ovaj, ekipa je jako poletila, mi smo u borbi za opstanak, porazom ovde mi se borimo za opstanak. Sledeća utakmica nam je borba za opstanak. Igramo kući protiv Žitka, to moramo da dobijemo, kao što smo morali ovu. Igrači su totalno pogrešno shvatili neke stvari, greška je moja, ja sam kriv za to što sam ih doveo do tog nivoa da razmišljam na taj način. Ali ćemo rešiti. Već smo neke stvari rešili u drugom poluvremenu. Upravo tako, ali sad, ja sam razumeo, ja vas znam i sad ću pokušati da možda otvori malo, ali ne mnogo. Imam utisak da ste svojim ponašanjem ih probudili i da ste kao iskusan trener napravili jedan potez koji ih je naterao da razmišljaju. Ne morate mnogo da mi objašnjavate. Ja vas pratim, razumijem vaš karakter, da. Vašu narav, tako pokušali da... To je dalo, to je pored ostalog dalo. To je ekipa koja je, imamo sedam igrača koji igraju da. Prošle godine, koji treba da se razumeju u duši, mi moramo da igramo i sve što smo dobili, dobijamo na neki intelekt, na zajedništvo i na razumevanje. Sada smo malo iskočili iz toga, vidjet ćemo, tako, vratit ćemo se nekako. Da, ali... To se vidi, to dolazi na naplatu i to ću otvoriti. Kad ne mogu sve, neću da kažem, kad igraju slabije Đonlić i Filipović, onda ima muk. Kad bi imali 10 igrača, 12, 14 i tako, svaka tako ekipa je, ima tako svoje lidere. Da. Lideri ako ne rade ono što treba, onda i ekipa ide siloznom putanjom i to je nešto što se pokazuje svake večeri na svim terenima širom Evrope, čak i sveta, znači ako lideri ne igraju, onda ekipa se muči, mlađi igrači moraju da preuzmu odgovornost i da reše neke stvari, pokušavamo, kažemo, ovo je jedna od loših utakmica naših, pobedili smo, to je ono što ste, vaš uvod je bio, pamte se bodovi, a vraćam se početku. Ja ću zapamtiti puno detalja iz ovoga, a sigurno sam da će igrači. Da. Idemo dalje. Hvala vam puno, idemo dalje. Sve najbolje.